Dobroveče i dobrodošli u još jednu epizodu Reakcionizma. Moderatorke ove epizode su u ime Kluba studenata etnologije i antropologije Krinka Baković, a u ime Kluba studenata arheologije Duška Radosavljević. Ovo je 5. epizoda i ovog puta sa našim gostima razgovaramo o naučnoj fantastici, popularnoj kulturi i njihovoj ulozi i značaju u savremenom društvu. U ime Kluba studenata arheologije mogu da kažem da nam je jako veliko zadovoljstvo da večeras kao jednog od sagovornika imamo Uroša Matića, danas egiptologa pri Austrijskom arheološkom institutu, koji je, eto sada već davne 2009. godine, bio je jedan od studenata, osnivača i pokretača našeg kluba i naš prvi predsjednik. On je svoje osnovne studije završio na Filozofskom fakultetu u Beogradu, na katedri za arheologiju, a dalje je svoje interesovanje usmerio ka Egiptu i egiptologiji, masterirajući, doktorirajući na Institutu za arheologiju i koptologiju pri Minhenskom univerzitetu. Jedna od zanimljivih stvari kojima se on bavi jesu pitanja rodne arheologije. Naš drugi gost je Sonja i nju će predstaviti koleginica Krinka. Zdravo svima. Razlog iz kog ja Sonju treba da predstavim je slično kao što je to radila i Duška sa našim drugim gostom Urošem, je što je Sonja bila u našem klubu KSEI i ostavila je trag i dan danas, s tim što ono KSEA danas i dalje postoji i veoma nam je drago što je u KSEI bio neko ko danas ima toliko ime u samoj nauci, barem što se nas tiče. Da zahvaljujemo ti se ovom prilikom i na tome i taj časopis studentski The Post koji se zvao kad si ti bila, pa je posle promenio naziv u Antropost. Pa tu imamo neku pauzu, sada prilika da ti kažemo da nastavljamo ponovo sa konkursom, nastavljamo tu priču jer smatramo da je zaista korisno za studente da prosto radovi koji su dobri budu vidljivi i taj časopis nam je bio u toj stagnaciji za razliku od arheologa gde oni imaju svoj časopis studentski, pa evo prilika i to da pomenem isto sad. Sonja Žakula je osnovne studije i master i doktorski završila na istom fakultetu kao i Uroš, samo što je na odeljenju za etnologiju i antropologiju. Sonja danas radi u Etnografskom institutu SANU, ona je tamo već nekoliko godina, bavi se raznim temama, Sonja je jako inspirativna osoba. Znači, bavi se jako zanimljivim temama u samo antropologiji, antropologiji interneta, nauke, ljudsko-životinski odnosi. Na toj temi je i studije završila. Tako da to je nova tema u samoj antropologiji, no to nije povod, to nije tema ove emisije, kao što je Duška na početku to rekla. Tako da naša ideja zapravo je, vi ste pisali rad zajednički i to nam je inspiracija bila za ovu epizodu, bili smo kao što da ne, to je super tema i zanimljiva i dosta široka. Tako da za ovaj deo, uvodni deo gde treba da uđemo u samu temu, možete li da nam kažete, na primjer, kako to, ono što gledamo na filmu i u TV serijama, kao specifičnoj formi popularne kulture, kako na osnovu toga zaključujemo čime se nauka bavi, da li je to arheologija ili antropologija ili bilo koja druga nauka. Odnosno možete kroz primere razne filmove možete navoditi kao primere, u suštini to, kako mi na osnovu onoga što gledamo na filmu zaključujemo čime se taj neko bavi, arheolog recimo ili bilo koji drugi naučnik. Uroše, ko ćeš ti ili ja? Izvoli, Sonja, ne, počni ti, slobodno, malo. Pa jako je zanimljivo pitanje, ali sad nisam sigurna koliko možemo da govorimo u ovom kontekstu o zaključivanju kao nečemu što je, mislim, kao jednom monumentalnom procesu koji bi trebalo da bude zasnovan na nekakvim činjenicama. Ono što vi gledate na televiziji, najčešće kakva god da je nauka predstavljena, što gledate u filmovima, što gledate u TV serijama, zapravo je narativizovano, nauka se često koristi kao narativni alat.
ona je tu da nešto predstavi, da nešto pokaže, ali je predstavljena onako da bude prijemčiva gledaocima, a ne da zapravo reflektuje ono čime se naučnici iz date oblasti zaista bave i posebno ne na način na koji se bave. Tako da u tom smislu ono što ljudi mogu zaključiti, i što je bar neko moje iskustvo, ono što ljudi mogu zaključiti iz posmatranja kojih god nauka, dobro, to možda malo više važi ipak za prirodne nauke, zato što one jesu zastupljenije u popularnoj kulturi, ali može se reći i za inženjerstvo, može se reći i za naše discipline. Mislim da je osnovna stvar koju ljudi zaključuju o nauci da nauka ide brzo. Da je jako kratak period potrebno, da je vama dovoljno da smućkate, ne znam, 2 hemikalije da biste napravili vakcinu, da vam je dovoljno da jednom pobodete, ne znam, lopatu ili da porazgovarate sa jednim urođenikom i da vi ste već sad uradili arheologiju ili ste uradili antropologiju, a da to prosto nije tako. I mislim da je to veliki problem, zapravo da je to danas društveni problem i da je to nešto na čemu se mora nekako raditi kroz različite, da kažemo, pa kroz recimo podcaste kao što je ovaj, ili različite druge projekte popularizacije nauke. Mora se nekako prikazati kakva nauka zaista jeste. Zato što vi imate posebno sada u kontekstu pandemije ogromnu diskrepanciju između onoga što ljudi očekuju da nauka bude, da to bude vakcina posle 24 sata ili kako već, i onoga kako nauka zapravo funkcioniše. I to je recimo negde meni mene to strašno nervira i to je nešto o čemu sam dosta razmišljala u posljednje vreme, znači to ubrzavanje nauke, jedno potpuno uprošćavanje i možda negde čak i prikazivanje kao apsolutno utilitarne. U smislu toga da nema, kako bih rekla, znači da nemate fundamentalne istraživanja u popularnoj kulturi, znači niko se ne bavi fundamentalnim istraživanjima, niko se ne bavi nekim sad teoretisanjem ako ono nije pod kapom nečega što je primenljivo. A u situaciji neoliberalizacije nauke, neoliberalizacije visokog obrazovanja koje sad imamo i u Srbiji, a što je zapravo globalni problem, to je, čini mi se, jako opasno. I mislim da je nešto o čemu treba razmišljati, nešto o čemu treba posvetiti malo više pažnje u recimo podcastima kao što je ovaj ili drugim nekim, kao što sam rekla, projektima popularizacije nauke. Ja mogu da nastavim već. Da. To pitanje. Pa hvala Sonja, meni je drago što je Sonja zapravo otvorila ovu diskusiju jer je dala nekako opšti pregled svih problema kojima se možemo baviti. Ja bih možda sada ušao možda u neke detalje, pogotovo kad je arheologija u pitanju. Moj utisak je da je naš osnovni problem kad su mediji u pitanju kao film i serije, da arheologija uglavnom tu figurira u nekoj industriji zabave. Znači prosto svi filmovi na temu arheologije ili serije na temu arheologije uglavnom imaju tu figuru arheologa ili arheološkinje kao avanturiste, avanturistkinje koja rešava određene misterije, traži nekakve davno izgubljene artefakte sa nekakvim mističnim, okultnim ili kakvim moćima i onda ulazimo u domen pseudonauke još dublje kada se te moći ili ti artefakti vezuju za nekakva vanzemaljska bića ili nekakva druga bića, neljudska, gde onda taj naš heroj ili heroina rešava problem tako što na kraju ili uništava taj predmet, taj artefakt, ili uništava te druge, bilo da su to sad nekakvi vanzemaljci ili neka druga neljudska bića. I ja mislim da svaki student ili studentkinja arheologije se sreće sa tim pitanjem čime se baviš, šta studiraš, arheologiju, kao Indiana Jones ili kao Lara Croft. Ja dan danas dobijam takva pitanja čak i ovde u Austriji i vrlo je teško te neke mentalne slike o arheolozima koje su konstruisali mediji, pa dekonstruisati kod ljudi, objasniti im da to nije baš tako. I kao što je Sonja već napomenula, razlog zbog kog je ta slika takva kakva jeste, je što sami naučnici rade malo na popularizaciji nauke i aspekt popularizacije nauke preuzimaju ljudi koji nisu naučnici, nego se bave medijima, menadžmentom itd. Mislim da je rešenje tog problema za početak
pa malo više komunikacije. Ja sam sad dao primer filmova o Indiana Jonesu ili filmova o Lara Croft i igricama, Tomb Raider, celom serijalu i celom franšizi. Mi možemo dublje ulaziti u tu problematiku dalje u razgovoru, jer to nije samo pitanje te slike arheologa, arheološkinje kao heroine, nego uopšte definisanje cele struke i to se možda baš na primjeru pljačkašice grobova dobro i vidi, ali ne bih da ulazim dalje u detalje ukoliko naše domaćice ne žele da se bavimo tim ili možda odemo u neki drugi pravac. Ili Sonja može da se nadoveže. Ja bih dodala da je isto jedan od velikih problema vezano baš za ta dva filma, između ostalog i što mnogi studenti sa idejom da je arheologija upravo to što radi Indiana Jones, što radi Lara Croft, dolaze na fakultet i onda bivaju šokirani, često razočarani, jer to nije ono što su oni zamislili da će biti. U stvari je mnogo papirologije, dokumentacije i ni malo zapravo egzotične avanture. Možda u nekim slučajevima. Da, tu svakako ima istine u tome, da mnogi studenti i studentkinje dolaze sa takvim očekivanjima. Naravno, ja mislim da se razočaraju već posle prvih predavanja, ali možda je to i dobro, jer onda mogu na vreme da shvate da to možda nije to što su oni očekivali i da još uvek nije kasno da promene studijsku grupu, bar kada govorimo o Filozofskom fakultetu u Beogradu. Znači, ja ne mislim nužno da je to razočarenje loša stvar. Ona omogućava ljudima da onda preispitaju svoje izbore pre nego što je previše kasno. Jer sad zamislite da prođete kroz cijele osnovne studije očekujući da ćete na kraju studija dobiti 2 pištolja ili bič ili šta god i tražiti, ne znam, kristalne lobanje ili Horusov oklop i tako da. Dobro, ja bih nekako ipak htela da se nadovežem, htela sam da kažem malo pre, meni ipak, recimo, Uroševi tereni deluju kao vrlo onako zanimljive, zabavne avanture, tako da negde samo da ne pretramo u svemu ovome, naši poslovi zapravo zaista mogu biti zabavni i oni jesu vrlo avanturistični, oni su intrizično su avanturistični, jer kada god svi upustite recimo u antropološki terenski rad, kada se izmestite iz nečega što je vaš lokus, što je vaše, ne znam, što je vaš društveni kontekst, što je ono što je vama poznato, i koliko god da se pomerite iz toga, to je na neki način izazovno i na neki način je zabavno i na neki način ipak jeste avantura. I sad vi ne morate ići, iako mislim antropologija nije na filmu toliko često predstavljena kao arheologija ili to nije činjeno eksplicitno. Ali narativi poput narativa o dobrom divljaku ili ples sa vukovima i slično, su narativi koji su suštinski narativi u antropologiji. Vi ste sad imali pre neki dan, to je bila 3. epizoda The Book of Boba Fett. To je apsolutno bila jedna antropološka priča u kojoj jedan stranac dolazi u jednu plemensku zajednicu i posle nekog vremena prolazi obrede prelaza koje ta zajednica ima da bi postao njen apsolutni član. I vi čak imate i jednu scenu koja je bukvalno njegov obred prelaza, dakle gde njega oblače u novu odeću, gde on poprima potpuno identitet onih sand people i postaje punopravni član zajednice. Sad, to je negde ono kako je antropologija u prošlosti bila zamišljena i kako zapravo često funkcioniše i danas, možda ne tako što ćete otići, ne znam, na Tatooine ili negde zaista u nekakvu plemensku zajednicu, ali jeste negde poenta da se vi u nekakvom drugačijem društvenom kontekstu snađete, da postanete deo nekakve druge zajednice, ne biste li mogli da je posmatrate iznutra i da iznutra izvučavate. I to jeste jako zabavno. I sad to što možda nećete otići, ne znam, na Papu Novu Gvineju ili na tako neki egzotični lokalitet, ko zna, možda i hoćete, ne čini stvari manje uzbudljivim, bar bih ja tako rekla, a recimo evo imamo Uroša koji je zapravo ispunio san, čini mi se, ono što je bio recimo moj san kad sam bila mala, kad sam htjela da se bavim arheologijom i da budem egiptološkinja, recimo on sada živi taj moj neki detinji san kroz svoje terenske istraživanje, tako da hajde da ne preteramo. Jesu ove stvari jako zabavne, zato što sigurno nismo u ovome zbog novca ili slave. Dakle, radimo ih zato što je zanimljivo, zato što je
inspirativno i zato što zapravo imamo tu neku radoznalost i želimo da znamo zašto ljudi žive tako kako žive. Bar je to neki moj hot take u ovom trenutku. Da, ja se slažem sa Sonjom apsolutno, naravno da ne treba isključiti taj faktor zabave i avanturizma u istraživačkom procesu, a i u terenskom procesu, bilo da je u pitanju arheologija ili antropologija. Međutim, ono što je meni recimo sad zanimljivo, baš kad je Sonja već pomenula Sand People, te peščane ljude i Tatooine, ja ću kasnije da se vratim na tu temu, Sonja naravno može mnogo više da kaže o tome, ali da negde to povežemo sa temom koju smo prethodno počeli, a to je kako se arheologija recimo predstavlja u tim medijima i baš na primjeru Tomb Raidera ili Indiana Jones. Meni je recimo najzanimljiviji primer kako mediji ne samo da kreiraju sliku o arheologu, arheološkinji kao heroju, heroini, nego i o celoj arheološkoj zajednici ili jednoj od kao arheoloških podpolja ili poddisciplina, kao što recimo egiptologija. U 4. delu serijala videoigara Tomb Raider, The Last Revelation, pljačkašica grobnica, poslednje otkriće, Lara Croft je u Egiptu i pokušava da spreči kraj sveta, koji je maltene ona greškom i prouzrokovala iz neznanja, tako što je artefakt u obliku Ankha uklonila sa jednog, čini mi se, kovčega, ako se dobro sećam, a nije trebala da ga ukloni, i onda ona pokušava da nađe rešenje za taj problem. I sad ja ne bih ulazio u detalje koliko tu uopšte ima egiptološke pozadine u tom narativu, bar kad su starine u pitanju i ceo taj mitološki problem i ta mitološka pozadina o Horusu i Setu koja se u toj igrici javlja, koju bih napomenuo nije ekranizovana, što je velika šteta jer je to zaista jedna od najboljih Tomb Raider narativa. Ali ono što je tu strašno zanimljivo je vrlo kolonijalna slika egiptologije i egiptologa, jer ona je u toj igrici zapravo u ulozi egiptologa. Ona čita tamo tekstove, prevodi, ona se bavi iskupavanjem na svoj sopstveni način, koji znamo kako izgleda, videli smo i u filmovima i u tim igricama, tako je, vrlo naoružana, vrlo spremna za borbu. Međutim, strašno je zanimljivo sledeće. Ona je tu Britanka. Dolazi na mesto nekadašnje britanske kolonije i bori se protiv lokalaca koji su korumpirani, odeveni su stereotipno u tradicionalne egipatske nošnje koje se zovu galabija, odnosno na arapskom džalab, na egipatskom arapskom galabija, i to su te duge košulje koje idu sve do poda i imaju duge rukave i nose ih samo muškarci, i ti njeni neprijatelji takođe nose bele turbane. Da, neki ljudi izgledaju tako u Egiptu, ali ne svi. Kao što možemo u Egiptu naići na ljude u tradicionalnoj nošnji, tako možemo naići i na ljude danas koji su odeveni ovako kao naš četvoro. Tako da, eto, recimo, to je prvi primer kako orijentalizam može da se pojavi čak i u tim žanrima kao što su video igrice ili filmovi. I sad, to ide dalje. Oni ne samo da su tako fiksirani kolonijalno, da iskoristim termin od Homi Babe, nego oni rade za njenog najvećeg neprijatelja, koji se zove Werner von Kroj i koji je Nemac. I vozi stari Mercedes, odeven je kao kolonijalni zvan. Uroš nam se prekinuo Uroš na nam se, moment. da, znači i vama se zamrzlo Uroš, da. Da. Da, zabola sam. Dobro, čitava ova stvar o kojoj on trenutno priča je nešto što smo mi dalje kroz pitanja želeli da detaljnije obradimo, jer smatramo da je ideja kolonijalizma. Da, kao što sam najavio, vrlo je moguće da internet nekad može da mi napravi problem, no nadam se da nisam previše dugo govorio, a da nisam bio u programu, tako da ću se vratiti ukratko samo na
na ovo što sam rekao ranije, nje najveći neprijatelj je Nemac za kog ti korumpirani lokalci rade i on vozi starog Mercedesa i predstavljen je kao maltene nacista, iako to nije eksplicitno u samoj igrici. I on je taj koji pokušava da se dočepa artefakta koji će njemu omogućiti dominaciju nad svetom. Vrlo, vrlo indikativna slika. I sad, gde je negde opet neki stereotip egiptološki, njen najveći prijatelj je francuski egiptolog Jean-Yves, koji je stručnjak za papirologiju. I sad, ja sam malo istraživao na tu temu, oni su na kraju morali njemu da promene valjda ime u igrici, zato što zaista postoji francuski egiptolog Jean-Yves, koji se bavio egiptologijom u Aleksandriji i igrom slučaja u samoj igrici kasnije tokom narativa ona odlazi u Aleksandriju gde je on u biblioteci, taj Jean-Yves, njen kolega, i pa su morali da mu menjaju ime, verovatno zato što se kolega zapravo požalio, jer je ko zna koliko dobijao mailova ili poziva. Tako da šta je poenta zapravo ovih kolonijalnih fiksacija tu, ili tih fiksiranih slika o egiptolozima, pa da je zapravo arheologija Egipta još uvek pod kontrolom nekadašnjih kolonijalnih moći kao što su Britanija, Velika Britanija, Nemačka i Francuska. I naravno, egiptologija dan danas jeste disciplina koja je, možemo reći, u rukama ovih sila, to je tačno, ali nije egiptologija samo to i nije tako ustrojena kako je to predstavljeno u toj igrici. Tako da, eto, to bi bio možda zanimljiv primer za pitanje orijentalizma u naučnoj fantastici, koji možemo da povežemo sa primjerom koji je dala Sonja o pustinji, o pesku, o Tatuinu, pa možda Sonja želi nešto da doda. Pa pazi, apropo toga, meni je izuzetno interesantno kako je to u stvari jako dobro urađeno u ovoj epizodi The Book of Boba Fett. Znači, to je prva sezona, 3. epizoda. Zato što su mislim, to jeste to jeste ta narativizovana antropologija, to jeste taj jedan klišeizirani, zapravo jedna klišeizirana predstava, ali čini mi se da je dosta dobro, kako bih rekao, dosta dobro je to hendlovano, zato što su pre svega Team Sand People je konačno dat nekakav glas, konačno im je data nekakva kompleksnost, nekakva kultura, nešto što ih prosto predstavlja kao ljude, što ih humanizuje, zato što su oni još od starih filmova predstavljeni kao bezumni monstrumi, nekakvi koje je sasvim uredno i sasvim legitimno zapravo pucati na njih tu, odstreljivati ih kao životinje i ostalo, tako da je ovo bilo jako interesantno. A druga stvar koja je bila jako interesantna jeste to što je glavni glumac, Temuera Morrison, on je pripadnik, on je nativni Novozelanđanin, i onda zapravo kada je čovek koji je stranac i koji dolazi u tu zajednicu, neko ko nije belac, neko ko nije došao da sad tu dominira i šta god, znači neko ko nije taj standardizovani zapadni čovek, nego jedan stariji čovek nativnog porekla, to dosta, rekla bih, ublažava tu klišeiziranost te priče i znači daje nekakve nove momente, daje novu dubinu tom narativu i to je ono što se meni jako dopalo, zato što on u jednom trenutku, odnosno ni u jednom trenutku on ne ispada, ne znam, veći sand person od ostalih sand people, već se zaista uklapa u njihovo društvo, znači zaista postaje deo te zajednice, a opet znači nije došao sa namerom ni da ih, ne znam, proučava, da izvlači, da ekstrahuje iz njih nekakvu, ne znam, nekakvu kulturu, nešto da izvuče iz toga, već je prosto nekako slučajno zabasao. Tako da koliko god da taj narativ i dalje može da bude problematičan, recimo u ovom kontekstu čini mi se dosta dobro to izvedeno. I mislim da zapravo postoje primjeri, i mislim recimo neka budu i Ratovi zvezda, primjeri toga, starije filmovi, jesu primjeri vrlo jedne onako orientalističke slike sveta jednog primjeri, posebno su Sand People tu onako bili na tapetu uvek, ali mislim toga prosto ima više, ima svuda. I ono gde ga možete uhvatiti u fantastici ili u naučnoj fantastici je često, kako bih rekla,
često može da se provuče zato što nekad ima većih problema. I to je nešto što smo čega smo se Uroš i ja bili dotakli u našem razgovoru o ovome što ćemo danas pričati. A to je recimo to pitanje gospodara prstenova. I to ste i vi pominjale u onom mailu koji smo razmenili. I sad recimo nešto što ja imam potrebu da baš onako kažem jasno i glasno, mislim da se ne govori dovoljno. Mi kada govorimo recimo o gospodaru prstenova, uopšte kad govorimo o Tolkienovom svetu, imate jednu onako prilično rasističku podelu tog sveta. Dakle, ti ljudi, ta bića zapravo koja nastanjuju taj svet imaju nekakve vrlo jasno rasno definisane karakteristike. Ali ono što bih rekla da je tu lažna dilema ili lažno pitanje. Dakle, nije problem zato što se ta se priča uvek može razvodniti. Pa dobro, ali to je izmišljeni svet, pa ne postoje stvarno patuci, pa ne postoje vilenjaci, pa nema tu stvarno rasizma, nema ovoga, nema onoga. I onda se ta priča otkotrlja sa tim i negde ode u nekakvu besmislenu raspravu. Zato što nije problem u vilenjacima i nije problem u hobitima i nije problem u patucima, problem je u haradrimima. Problem je u ljudima koji su zapravo istočnjaci, koji su predstavljeni kao divljaci, koji dolaze sa istoka i koji, ne znam, kolju zubima jedni drugi ili kako već. Dakle, to je problem. Tu se krije orijentalizam, tu se krije Tolkienov rasizam. Ne u tome što su divljaci besmrtni i prelepi, nego u tome što imate ljude sa istoka koji nose turbane i jašu slonove i dolaze da pokore zapad. Pod senkom bračnog gospodara. Dakle, to je ideja, tu je problem. Tu je problem, a ne sve ovo ostalo. Tako da je to jako važno reći, da se presta u takvim narativima koji su na sličan način konstituisani, kao što recimo Tolkienov svet, provlače se mnogo gore stvari. To će Uroš znati, to Uroš može da nam govori zapravo više o tome u Igri prestala, odnosno Pesmi Leda i vatre. Znači, provlače se mnogo gore stvari koje su neprimetne od tih nekih flashy, vrlo plitkih u stvari kritika za rasizam. Ne, nije Tolkienov rasizam nije u tome što su vilenjaci lepši nego patuci, nego u tome što su haradrimi zlikovci sa istoka, mislim. Sonja kao da je znala da ću ja da mislim o haradrimima večeras kad je gospodar prstenova u pitanju, jer uzela si mi zapravo primer iz usta, hvala, ali si mi dala super šlagvort. Da, mislim, to je tako jasno kad pogledamo Tolkienove mape sveta, gde je zapravo Harad, gde je Far-Harad, da to negde odgovara Severnoj Africi, ali u kontekstu borbe protiv Saurona oni su svakako placirani na istoku, znači prosto tu su, rade za njega, bore se za njega i oni su nekako istočni problem. Sad ne moram da govorim o tome koliko se slika Haradrima promenila u ekranizaciji u odnosu na ono što znamo iz samih knjiga i ilustracija njegovih što Kristofera Tolkiena. Tu ne bih sad ulazio da ne idemo u detalje, ali poenta je da se to poprilično dodatno orijentizovalo u ekranizaciji kroz nošnju itd. Ali, kao što je Sonja rekla, to nije jedini primer, ima ih puno i to možemo gledati i kroz neke druge stereotipe, kao što su recimo stereotipi o rodu i istoku, pa evo recimo kad smo pominjali taj Tatooine, mislim, verovatno, ja nisam uspeo još da gledam poslednje epizode The Book of Boba Fett, tako da ne mogu da povežem ovu temu sa time još, ali gledat ću ovih dana, ali ono što je recimo meni uvek, pa još ranije, zapadalo za oči je kako izgleda Jabba the Hutt na Tatooineu i da on zapravo puši nargilu i da ima harem u kom je između ostalog princeza Leia. Znači opet se ti nekakvi peščani pejzaži, te pustinje i u ovom konkretnom slučaju ne samo pustinje nego pustare, znači prosto ne samo mesta da je pesak, nego mesta da nema ničega, vezuju za ljude koji imaju harem, koji izgledaju tako kako izgledaju. U ovom konkretnom slučaju je to vanzemaljsko biće, ali on je poprilično antropomorfan u nekim aspektima i puši nargilu. Znači šta je to ako ne slika arapskog sveta koje zapravo ima kontrolu nad ženama kroz harem i živi u tom pustinskom pejzažu. I gde zapravo imamo nešto slično, pa imamo u Dini, mislim, prosto ta cela priča o pustinji kao pesku i dinama
ja radim već 10 godina u Egiptu, pustinja ne izgleda tako. Mislim, prosto pustinja nije samo pustara u kojoj je isključivo pesak i peščane dine. To je prosto stereotip koji se toliko integrisao kroz medije da prosto ljudi nemaju ideju o tome da u pustinjama postoji velike razlike u temperaturi, danju i noću, da to nije mesto gde non stop žeže sunce, itd., da to nisu mesta gde apsolutno nema nikakve vegetacije i da je to zapravo regionalno različito. Nego mi imamo tu sliku pustinje kao, ne znam, u Aladinu ili kao u Ratovom zvezda ili u Dini. A što se tiče dalje primjera roda, pa evo sjajan primjer je upravo Igra prestola, odnosno Pesma leda i vatre. To je, mislim, nije u seriji tematizovano, bar ne eksplicitno, ali mislim, meni je sjajan primjer, ja mislim da je to 5. knjiga, kada Tyrion odlazi na istok i sad on kao Tyrion Lannister odlazi na istok i on sad posmatra tamo lokalni živalj i kaže da je video žene koje izgledaju tako kako izgledaju, mogu biti prostitutke, a mogu biti i sveštenice, i onda on dodaje ovako daleko na istoku teško je ih i razlikovati. I sad šta je zapravo to? Ja kad sam to čitao, meni je bilo jasno kao dan da se to radi o onoj staroj ideji o hramovskoj prostituciji, koja je pa maltene do poslednjih par decenija čak provejavala u egiptološkoj literaturi. Mi znamo da toga nije bilo i da je gomila tih slika zapravo konstruisana od strane grčko-rimskih autora o istočnim kulturama tadašnjeg vremena kao kulturama koje praktikuju hramovsku prostituciju. I cela ta ideja o prostituciji u Vavilonu, prostituciji u Egiptu itd. se ovde ponovo javlja, samo što to više nije taj naš realni istok, nego je taj fiktivni istok u Martinovom svetu, ali taj fiktivni istok je mapiran tako da je on zapravo tu gde je naš realni istok, jer kada pogledate zapravo mapu njegovog sveta, Westeros je zapravo zapad, Essos je istok i sve što mi tamo pronalazimo vezujemo za Aziju. Mislim, tamo su dotraci koji su konjanici, koji, ne znam, piju konjsko mleko i žive pod šatorima, znači oni su nomadska populacija koja ima jasne osnove među Hunima itd. Pa čak Kal kao Kan itd. Čini se da je Martin zapravo dosta istraživao kada je kreirao taj svet. I ono što je tu opasno, čini mi se, to sam ja napisao u jednom radu pre par godina, da to onako naizgled deluje kao bajkica koju ćemo mi da pročitamo ili da pogledamo na ekranima, a zapravo to onako jako fino, perfidno kreira te slojeve kolonijalne, stereotipne, orijentalističke, koji se samo lepe na ove već postojeće realne i time ih samo i pojačavaju. To je ono što ja vidim kao mnogo veći problem, a ne to što je on inspirisan, ne znam, hramovskom prostitucijom. Jeste, pa ima toga, mislim, sve što se prikazuje u kao svetovima koji su fiktivni, koji su fantastika, uvek je nešto što je nama odavde poznato i sa tim se radi nešto drugačije ili slično, iako sami kreatori tih svetova imaju slobodu da rade time što hoće, ali uvek su to elementi i neki motivi koji su nama itekako poznati. I to je nešto čime se u antropologiji mi bavimo, čemu služi to što je prikazano, znači šta može iz toga da se čita, to je isto veoma važno. I kako to što se prikazuje zapravo utiče na populaciju koja to gleda, što je i najbitnije. Sad, sledeće pitanje koje smo zamislili jeste da malo govorimo o tome gde je
gde se nalazi nauka u naučnoj fantastici? Koliko zapravo to stvarne nauke ima, koliko je ona izvitoperena, koliko su neki elementi stvarnih nauka uzeti i iskorišćeni na neki možda malo drugačiji način koji onda može biti protumačen još mnogo drugačije. Mogu ja? Pa počni ti, Sonja, imam ja par primjera koji su vezani za moju struku konkretno, da. Da, pa čini mi se da smo se ovoga već dotakli malo pre. I sad, ne mogu da kažem da je moguće kvantifikovati te stvari. Znači, ne mogu da kažem da je moguće reći, pa sad to utiče do te i te mere ili, ne znam, nauka je preuzeta do te i te tačke, a onda odatle ide, ne znam, kreće pseudonauka. Zato što opet kada govorimo o popularnoj kulturi, mi zapravo govorimo o pričama. I govorimo o pričama koje se pričaju da bi bile zanimljive, da bi emotivno dotakle onoga koji ih sluša, odnosno gleda. I zapravo tome stoji nekakvoj, hajde da kažemo, pa to narativnoj strukturi zapravo žrtvuju sve drugo. Tako da u tom smislu, znači ima različitih primjera i sad recimo imate ono možda najrasprostranjeniji primer loše nauke u popularnoj kulturi, u SF-u generalno, jesu požari u svemiru. Dakle, ne može postati vatra u svemiru zato što je vakum, ne postoji vazduh i ne može ništa se zapali u svemiru. Ali to ne izgleda lepo. To ne izgleda dobro i sad vi kad imate tu nekakav sudar nekih brodova ili već ne znam, neki torpedo udara u svemirski brod i sad, mislim, to je besmisleno. Morate da napravite to da bude vizualno prijemčivo, da bude spektakularno. I od toga počinje. Dakle, počinje od bazične stvari kao što je nema kiseonika u vakumu i onda ide, onako, jako često se to, onako, potpuno se pravi jedna uravnilovka. Onako se kao parnim valjkom se prelazi preko različitih zakona, što fizike, hemije, na kraju krajeva društvenih i ostalo. I stvari se predstavljaju onako da izgledaju lepo, da su senzacionalne, da zapravo služe priči. A ono što je realna neka stvar, čak nešto što jeste, nešto što se realno događa u nauci i može biti jako uzbudljivo, nije predstavljeno na taj način, zato što je možda, rekla bih, taj proces nauke koji je dugotrajan i mukotrpan i koji podrazumeva strašno mnogo čitanja, strašno mnogo istraživanja i duge sate i duge dane i dug posao, to je nešto što je zanimljivo nama koji se time bavimo, ali ne mora nužno biti zanimljivo nekome koga zamišljamo kao nekakav najmanji zajednički sadržao, znači nekoga koja je nekakva prosječna publika za koju se proizvode recimo hollywoodski blockbusteri, a kada govorimo o popularnoj kulturi najčešće zapravo govorimo o tome. Tako da u tom smislu postoji nauka, ali ona je jedna potpuno vrsta, kao što su i društva o kojima smo malo pregovorili, fiktivna, i nauka popularne kulture, rekla bih na izvestan način fiktivna. Ona je tu da posluži svrsi, ona je tu da ubrza priču ili da razreši nekakve dileme, nekakve situacije, da se pojavi kao deus ex machina. Zapravo više čini mi se nalikuje magiji nego što nalikuje nauci onako kako mi znamo da ona funkcioniše. I u tom smislu, to bi se pozvalo i na Artura Clarka kad kaže any sufficiently developed technology is virtually indistinguishable from magic. I onda imate jako često u popularnoj kulturi, posebno danas, i recimo meni je to omiljeni primer Thor i čitav Thorov svet, koji zapravo jeste zasnovan, koji se vrlo eksplicitno se kaže u filmu, da, ovo nije magija, ovo je samo tehnologija koja je toliko razvijena da više nema razlike između nje i magije. I vi imate nauku koja se jako često pojavljuje kao deus ex machina koji rešava nekakav problem ili kao potpuno zamena za magiju koja apsolutno funkcioniše po nekakvim narativnim pravilima po kojima funkcioniše i magija, ali eto tako. Džedaji nemaju čarobne mačeve, njihovi mačevi su fizička konstrukcija koja, ne znam, protura svetlost kroz izvesnu vrstu kristala koji onda to ne znam šta talala, ali mislim, to su čarobni mačevi, da se mi ne zezamo, koliko god da su kao laseri, bla, bla, i to je poenta, znači to je stvar, imate jednu potpuno zamenu teza i jedno onda i građenje slike i propagiranje slike o nauci kao vrsti magije, što onda s jedne strane potpuno, imate, ljudi imaju očekivanja mnogo veće od nauke nego što nauka može da im odgovori, dakle, očekivaće vakcinu u roku od 2 dana, 24 sata, kako već,
ne znajući kako to sve u stvari funkcioniše, a onda s druge strane, čisto tako, drugi će imati ideju kao, to je sve, to je šarena laža, kao pogledati ovo sad, to je, ne znam, mislim, ljudi ne znaju da zapravo svetlosne sablje ne postoje i da ne mogu da postoje fizički. Znači, ljudi ne znaju da i dalje nemamo tractor beam, da mi ne možemo u svemiru da vučemo stvari. Ljudi ne znaju razne stvari zato što su neki motivi toliko rasprostranjeni u SF-u, teleportacija, na primjer, i takve stvari, da ljudi zapravo nisu sigurni da li to stvarno postoji ili ne postoji. I onda vi kad imate tako, to nekako recimo ajde ponavljanje motiva, koje se toliko da ušanči u onome, u shvatanju prosto popularnom, nauke, onda imate ozbiljan problem. I u stvari, umjesto da se o nauci u SF-u govori zapravo kao o vrsti magije, podvrsti, narativne magije, uslovno rečeno, kada se o njoj govori kao nauci, čini mi se kada se ona teoretiše kao nauka, gubimo jako mnogo toga i čini mi se pravimo istu grešku, ponovo postavljamo lažnu dilemu i zapravo pokušavamo da odgovorimo na nešto što nije pitanje. Dakle, to nije pitanje toga koliko ima stvarno nauke u SF-u ili koliko, ne znam, ona utiče tako kako je predstavljena na ne znam šta, nego je pitanje šta je to u SF-u, zašto to nije nauka. Znači, na šta ona više liči i kako mi možemo da govorimo o njoj, a da prosto ne perpetuiramo stereotipe i da ne perpetuiramo zablude o tome kako nauka zapravo funkcioniše i šta ona treba, može da radi, čemu služi u društvu i slično. Pa ja bih se samo nadovezao na ovo Sonjino izlaganje koje je sjajno zato što zapravo jako lepo pokazuje gde su ti elementi prirodnih nauka u naučnoj fantastici. Ja se nisam baš toliko time bavio. Moje pitanje je uvek bilo, pa dobro, da li neke sad konkretno realne, dobre naučne prakse možemo nekada u SF-u da prepoznamo? I čini mi se da su primjeri retki, ima ih, i da su uglavnom tu onda kada režiser zapravo angažuje stručnjake iz određenog polja da pripomogne. Nažalost, takvih primjera je malo i obično taj stručnjak dobija vrlo malo prostora da tako ubaci ponegde određeni element koji onda funkcioniše kao nekakav začin, a zapravo je struktura narativa pseudonaučna. Primjer za to je Stargate, Zvezdana kapija. Znači, meni je potpuno sjajno gde zapravo na to istraživačko polje dolazi pravi egiptolog da pomogne da se, napominjem, ne dešifruje tekst, pismo je već dešifrovano, nego da se prevede tekst. I sad tu su ti neki lokalni saradnici koji rade na projektu, imaju, ne znam, nekakvu tablu gde su napisali određen hieroglifski tekst i sad tu ide i tekst i transliteracija i prevod i sad dolazi taj egiptolog koji gleda to i kao koriguje sve greške u transliteraciji i prevodu i pita kao pa ko je ovo radio, javlja se neko iz publike i kaže pa ja, a pa kao sigurno si koristio badža. I sad ta referenca na zastarelu literaturu i ta ideja da nauka napreduje i da zapravo taj egiptolog koji dolazi, koji je igrom slučaja u filmu zapravo jedan od glavnih karaktera, glavnih heroja, on rešava problem tako što on zapravo ima state of the art znanje. On zapravo ima ono znanje koje je normalno stanje u nauci u tom trenutku i on uspeva da rešava problem, čita tekst koji zapravo njima omogućava da otključaju kapiju i da otputuju u taj drugi svet. I sad šta se tamo dešava? Tamo su takođe nekakvi drugi i ti drugi zapravo su neka konstruisana slika starih Egipćana, odnosno ljudi koji imaju kulturu starih Egipćana i u jednom momentu u prvom filmu on zapravo s njima stupa u kontakt i pokušava s njima i da razgovara. Kako? Tako što on izgovara staroegipatski jezik onako kako ga egiptolozi konvencionalno izgovaraju. Sad, verovatno ne znaju svi u publici ovog podcasta o čemu se zapravo radi. Stari Egipćani nisu pisali samoglasnike, nego samo suglasnike ili jake samoglasnike. I vrlo često mi ne znamo
gde stavljamo u rekonstrukciji reči koji samoglasnik. Mi to možemo naravno da rekonstruišemo kroz koptski jezik, pa onda da to nekako vraćamo nazad do srednje egipatskog ili jezika starog carstva, znači 3. milenijum pre nove ere, ali u mnogim slučajevima ne znamo to. Na kraju krajeva to znamo da se izgovori menjao kroz vreme, da su se forme reči menjale kroz vreme. Sad što je zanimljivo u kontekstu Zvezdane kapije je da sad njega ti urođenici ispravljaju i govore mu kako se zapravo izgovara ta reč i onda on od njih uči. I sad, zašto je sad sve to sjajno? Pa ne bi nikada došlo do tih elemenata u tom filmu da zapravo nije angažovan bio Stuart Tyson Smith, koji je egiptolog i koji je u jednom od svojih poslednjih predavanja na jednoj konferenciji o egiptologiji i naučnoj fantastici, da sam ja takođe izlagao, držao kao keynote predavanje i on je zapravo dao primere kako je izgledalo raditi na snimanju Zvezdane kapije i koliko je bilo razumevanja za konkretne primere iz nauke koje on pokušao tu onako fino da provuče i gde je uspeo, gde je omanuo i gde je bilo razumevanja za to što on hoće, gde nije bilo. I zapravo, ja ću sad samo ukratko prepričati zaključak njegov, da je on imao slobodu da ubaci te realne egiptološke elemente, dokle god oni ne narušavaju tu osnovnu sliku u kojoj je malo pregovorila Sonja, koja je zapravo priča koju idemo svuda u naučno-fantastičnom žanru, magija, tehnologija itd. itd. Tako da ima dobrih primjera, ali nažalost retki su. Da, ono što je dosta slično pitanje, rekla bih, pa o ovome što ste vi sada govorili, oboje vas, upravo to, kako sad je to, znači, ono što nam je u ovoj stvarnosti dato i poznato kao nauka i njen metod i šta sve može s tim da se napravi i tako dalje, nekakav razvoj tehnološki, imamo sliku toga u sci-fi koje je to potpuno drugačije i da neki elementi, nešto što je donekle naučno poznato, makar po nazivu, se sad to drugačije predstavlja. I sad, da li zapravo sci-fi predstavlja kao nekakvu nadu društva modernog ili nekakav mit savremenosti? Pošto često na to, kad čitam nešto pa naiđem na to kao mit društva modernog i savremenog, kao sci-fi, pa sad, da li mislim, dosta ste već i rekli kroz ovo pitanje prethodno, ali prosto ako možete još i kroz neke primere iz filmova ili odakle god, da nam malo približite to. Pa opet ću ja početi ako je to ok sa Urošem. To je super. Meni je ta priča o tome da je naučna fantastika, to mitologija tehnološkog društva, s jedne strane jako prijemčiva i jako zavodljiva, onako, i rekla bih da tu ima dosta istine, ali sa druge strane mislim da bi se to moglo reći za čitavu popularnu kulturu. I posebno kada govorimo o tim nekim masovnim, velikim blockbuster, što filmovima, ne znam, romanima, knjigama, šta god, koji su posledica savremenog potrošačkog društva, načina života, kako god hoćete to da nazovete, rekla bih da je to, da se onda tu još malo briše, pa tako to možemo reći za čitavu popularnu kulturu, ali onda u stvari možemo reći i za to da su to u stvari priče. I sad to je Uroš i ja smo u našem radu zajedničkom citirali zapravo Terry Pratchetta, koji kaže da mi nismo homo sapiens. Sapiens, to je vrlo jedno onako, kaže big-headed thing to say. Mi smo zapravo pan-narans, odnosno šimpanza koji priča priče. I to je poenta. Dakle, priče su uvek priče, mitovi su uvek mitovi, pa sad kakav će oblik da dobiti, sad da li ćemo da razlikujemo to, da li su kako da kažemo, narodni, da li su to sad, ne znam, legende, predanja, da li imaju autora poznatog ili nemaju, to je već sad mislim, zalazimo preduboko u to. Sad u tom smislu, ako govorimo o tehnološkom društvu kao nekakvom sada drugačijem društvu od nekih koje su postojale ranije, možda možemo reći da,
Ali onda treba se zapravo vratiti na pitanje šta je to mitologija i čemu mitologija služi. Upravo to. I onda se opet to moramo nekako da raširimo, moramo nekako da raščlanimo, da raščivijemo i onda opet govorimo o pričama. Vraćamo se na to, na emotivni doživljaj stvarnosti i na to da postoje nekakve u životu, u ljudskom iskustvu, postoje nekakve kontradikcije koje ne mogu da se razreše i tome služe mitovi, tome služe te priče. A nekada služe i samo za razbibljivu. I bojim se da kada govorimo o mitologiji, ne znamo tačno o čemu pričamo. Jer jedno je, znači vi imate mitološke priče koje imaju veću težinu nego neke druge. Imate recimo mitološke priče o postanju i to je ono čemu smo zapravo Uroš i ja i pisali u našem radu o Alienu. Imate mitološke priče o postanju koje imaju jako veliku društvenu težinu, koje su nešto što nam govori o tome ko smo, šta smo, gde smo i gde idemo. A sa druge strane imate neke priče, imate nekakve mitološke priče o, ne znam, Herkulu i njegovih 12 podviga, na primjer. Ok, sigurno se može tu nešto izvući, sigurno tu ima nekih jako interesantnih stvari, ali prosto imate neke priče koje se pričaju zato što su zabavne, zato što su interesantne, zato što mogu da nas nauče nečemu. I prosto negde izravnavati sve te stvari je vrlo komplikovano, a posebno kada govorimo o SF-u kao proizvodu, prosto jednom direktnom proizvodu modernosti u stvari, s jedne strane, a s druge strane kao proizvodu prosto živih ljudi, mislim, poznatih autora, ljudi koji imaju ideju za neku priču pa je onda napišu i onda nam je plasiraju. Tako da mislim, tu treba da budemo strašno oprezni. I tu bih se vratila na trenutak zapravo na Tolkiena. Ali u ovom slučaju na Tolkiena kao na filologa i lingvistu, a ne na Tolkiena kao pisca Gospodara prstova. Sad recimo Tolkien pravi razliku, odnosno on uvodi koncept koji se zove mitopeja. Mitopeja je autorsko delo, autorska priča koja namerno imitira folklornu formu. I to je ono što je on govorio za sebe. Ja pišem mitopeje, znači Silmarillion izgleda kao nečija mitologija. Kada bi se desio kraj sveta i preživala jedna kopija Silmarilliona, onaj ko bi ga pročitao nakon kraja sveta bi bio u fazonu, ovi su mislili da je svet ovako nastao, da je svet ovako funkcionisao. I to je ono što Tolkien misli kada kaže mitopeja. Dakle, autorsko delo, autorska priča, autorska bajka, na kraju krajeva koja imitira folklornu formu ili imitira mitologiju, imitira mitove, pravi se da je mit. A to treba da prosto razlučimo i da raščivijemo, da sklonimo i da nekako da imamo u vidu i rekla bih obraćamo pažnju na to kada govorimo o savremenoj mitologiji i o tome kako, ne znam, umetničke forme postaju mitološke. I trebalo bi da zapravo vidimo, odnosno njegov koncept je čini mi se koristan zato što može da odvoji ono što je uslovno rečeno mitoliko možda u popularnoj kulturi, ne znam, neka to bude epska fantastika, neka bude naučna fantastika, može to da odvoji od nečega što su priče, rekla bih, što su nekako priče koje su zabavne pa se zato pričaju, hajde da tako kažemo, ako sam bila jasna. I nisam ni sama o tome nešto mnogo razmišljala dok nismo zapravo počeli da komuniciramo oko ovoga, tako da bacam šta mi je trenutno na pameti napolje, pa prosto nadam se da će ljudi razmišljati u tom smeru, da će neko da domisli ovo što ja nisam uspela da smislim do kraja. Meni se čini da je Sonja sada zapravo zagrebala to ključno pitanje. Ispravi me Sonja ako grešim, zar nije Donna Haraway rekla koje priče pričaju priče, pa da možda zapravo tu rečenicu raščlanimo. Važno je šta je tema. Vrlo je važno šta je tema. Važno je šta je narativ filma ili serije. I to ne u smislu da li je, ne znam, heroj ili heroina uzeo artefakt A, odneo na mesto B da bi rešio problem C, nego zapravo ta narativna struktura, gde smo videli te primere orijentalizma, kolonijalizma, mita o stvaranju sveta, o postanju, o kraju sveta itd., sve ono o čemu smo zapravo kroz ovaj rad o Osmom putniku zapravo Sonja i ja pisali. Odgovor na pitanje koje priče pričaju priče je važan, ali prvo moramo razumeti pitanje. Znači prosto koji narativi su u pozadini tih narativa koje mi vidimo na ekranu i za koje mislimo da razumemo, a zapravo je
poenta nešto potpuno drugo. I u poslednjih, pa evo možda je prošlo već godinu dana, Sonja, ja, koleginica Monika Milosavljević, Ivana Živaljević, imamo jednu čitalačku grupu koja se zapravo bavi pa nekim trenutnim, aktuelnim pitanjima u arheologiji i antropologiji, nekakvoj novoj paradigmi na pomolu, a to je ontološki obrt. I eto, mi se kao prijatelji, kolege, koleginice nalazimo i čitamo i bavimo se pitanjima za koje mi mislimo da su važna i nekako mi se čini da su ta pitanja koje smo mi prepoznali kao važna takođe pitanja koje prepozna i savremena naučna fantastika. A to je šta je ljudsko biće, gde su granice ljudskosti, itd. itd. Znači to vidimo recimo u Blade Runneru, to vidimo u recimo Vučjem vaspitanju, koje smo takođe negde u radu i pomenuli. Ali zapravo to pitanje ljudskosti, pa to nije samo pitanje antropologije i naučne fantastike, to je takođe pitanje kojima se bave arheolozi i istoričari. Jer kao što postoje ti nekakvi fiktivni svetovi u kojima postoji druga bića, tako postoje i realni svetovi danas koji drugačije funkcionišu nego naš, gde takođe postoje druga bića ili gde bića koja smo mi nekako iskonstruisali kao druge, zapravo u tim drugim realnim svetovima danas nisu druga bića, nego funkcionišu potpuno drugačije. I mislim da ono što arheolozi tu mogu da nauče od antropologa, a i od autora naučne fantastike je da prosto u sve opasnosti greške i pseudonauke zapravo malo prošire horizont i počnu da razmišljaju o drevnim kulturama ili zajednicama, društvima, kako god ko želi da ih nazove, kao ljudima koji su takođe možda živjeli u svetovima koji su potpuno drugačije izgledali nego naš i koji su razumeli drugačije nego naš, gde je za njih bilo potpuno normalno da bogovi i boginje ponekad bar hodaju zemljom, da postoje ta bića koja mi danas zovemo nadprirodna, a koje su za njih možda bila potpuno prirodna i potpuno realna, i da ukoliko mi uvek racionalizujemo prošlost, zapravo mnogo gubimo od toga šta su oni zapravo o tome mislili. I ja mislim da je to važno pitanje. To je pitanje koje priče pričaju priče. I poenta svega ovoga je, to nije lako. To uopšte nije lako. I vraćamo se uvek na to pitanje etnografske analogije o arheologiji, koliko je opravdana, itd. itd. Sad ja možda odlazim previše daleko od naše teme, pa me vi zaustavite, ali mislim da čak i u tim nekim momentima možemo da prepoznamo te neke ključne metodološke probleme kad je arheologija ili antropologija u pitanju. Čak i ako to na prvi pogled ne deluje tako. Da, čini mi se i ovo je super, ali da, to je ono pitanje oko kojeg mi zapravo, o kojem mi razmišljamo već evo skoro 2 godine, je li tako? Mi smo krenuli 2020. kad je bio lockdown. Jesmo i prođe dosta dugo. Prođe što 2 godine. To je ključno pitanje toga da li ljudi mogu da se pretvaraju u jaguare. Da li ljudi mogu da se pretvaraju u jaguare ili ne? Da li je tvrdnja da se ljudi pretvaraju u jaguare pseudonaučna ako ljudi iskustveno tvrde da se drugi ljudi pretvaraju u jaguare, ljudi iz njihovog okruženja da se pretvaraju u jaguare, i sve živi u našem svetu. I to je nešto što je zapravo isto priča karakteristično za autore koji pripadaju, uslovno rečeno, ontološkom obrtu, a to je priča o tim raznim bićima, raznim stvorenjima, raznim osobama koje nastanjuju življene svetove nekih drugih ljudi, često lovačkog sakupljanja zajednica. I to je pitanje toga koliko, dokle i kako mi uopšte možemo da percipiramo svet, da li postoje različiti svetovi ili postoji jedan svet koji svi percipiramo različito, da li mi zapravo živimo u potpuno drugačijim svetovima,
Da li mi samo ne vidimo nešto što neki drugi vide? Dakle, šta se tu dešava? To je nešto što je recimo jako uzbudljivo u antropologiji trenutno, ali i nešto što je dobar šlagvort i može biti dobra inspiracija za nekakav novi SF. I to su neke stvari koje možete možda naći u horor narativima sada već, mislim i od uvek, znači to neko pitanje toga šta je stvarno, a šta nije. Da li se nešto zaista događa ili se ne događa, da li ja ludim ili ne ludim ili šta se tu dešava, ali upravo ta vrsta nestabilnosti, ta vrsta ontološke nestabilnosti je često predstavljena kao užasavajuća, dakle često je horor, a ne nešto što može biti izvor radosti, zabave, novih politika upravljanja prirodnim resursima i to, dakle, nego je to nešto što je strašno. Tako da u tom smislu, mislim, tu je potencijal antropologije da inspiriše na neki način, mislim, oni uvek postoje, ali tu je potencijal antropologije da inspiriše SF, i da inspiriše i fantastiku i kako već, kroz to što će tu vrstu ontološke neodređenosti, tu vrstu jedne onako fundamentalne liminalnosti koja je trenutno na tapetu u antropološkim istraživanjima, nekako preinačiti ili predstaviti na dovoljno prijemčiv, dovoljno dobar način nekakvom širem auditorijumu, da ljudi koji zapravo pišu nekakvu fantastiku, bilo ona naučna ili kakva druga, mogu da je uzmu kao inspiraciju i da rastoče te nekakve opozicije bez straha od kraha realnosti. Dakle, da to da se ne užasavamo toga što više nije jasno šta je reprezentacija, šta je stvar sama. Dakle, da se ne užasavamo rastakanje modernističkih kategorija, nego da ih iskoristimo, da to rastakanje iskoristimo, da sve to, za tu neodređenost stvarnosti iskoristimo, ne bismo li nekako izašli iz nekih starih narativa, ne bismo li zatvorili neka vrata koja su se ispostavila kao pogrešna. I prosto društveno, kulturno, pop kulturno, izašli iz tega nekih starih narativa. To je isto nešto što mi je jako smešno. Opet se pozivam na Terry Pratchetta. Kada on kaže, postoji nešto što se zove narativna kauzalnost. To znači da ako je šansa 1 u milion, da ne znam sada junak pogodi cilj, ne znam, pogodi puškom metu da bi spasio ne znam šta, bla, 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 šansa da promaši, dakle, ako je šansa da će on pogoditi 1 u milion, šansa da će promašiti je takođe 1 u milion, zato što on mora, usled narativne kauzalnosti, on zapravo mora pogoditi taj cilj, znači mora naći pravu žicu u 59 sekundi pre nego što bomba, u 1 sekundi pre nego što bomba eksplodira i slično. To su neke, hajde da kažemo, zacrtanosti, što su neki motivi, modeli i ostalo koji su zabavni, koji su na svima prihvatljivi i na koje se svi ložimo, negdje sa kojima smo svi rasli, ali su na neki način i izađali. Sad, pričamo s jedne strane o strukturi, a s druge strane pričamo o sadržini. Ono što ovakvo crpljenje inspiracije iz to, uslovno rečeno, nove antropologije koju sada imamo, može da uradi jeste da promeni jedno i drugo. I to je ono gde možda može biti nekakva inspiracija, nekakvog novog pomaka i gde u stvari možemo da govorimo zaista o nauci, o naučnoj fantastici, bez da ona je suplement u stvari za magiju. Ja bih se možda samo vratio na kratko na jedan aspekt koji je Sonja pomenula, a to je sad ta mogućnost za nekakve nove narative koji su zasnovani na potencijalu te priče o ontološkom obrtu. Ja pozdravljam naravno te potencijalne nove narative i nove SF proizvode, ali zapravo ta priča o drugim svetovima, nestabilnosti, nesigurnosti, šta je materija, šta su drugi svetovi, to već imamo kod Filipa Pullmana u njegovim mračnim tkanjima i to je prosto fantastično koliko tu zapravo ima ontološkog obrta. Tako da ja zapravo svima koji ovo slušaju i možda čitaju trenutno o ontološkom obrtu i ništa im nije jasno, pročitajte Pullmana, pa onda čitajte ove klasične tekstove ontološkog obrta, ima ih u međuvremenu zahvaljujući Marini Simić na srpskom, tako da možda malo više naučne fantastike, pa onda nauke i onda će se nekako stvari bolje složiti, čini mi se. Jeste, to smo htjeli kad smo pričali oko ovoga koje primjere da vam možda pošaljemo i to je Duška i ja smo kao da li ćemo Pullmana, pa kao, a već smo prije toga sve i svašta kao tu navodile, kao
joj, da li ima mesta? Ma kao nećemo, ajde ako pomenu, kao, dobro je, to sam htjeli. Znate s kim imate posla. A pod ovim da je sci-fi mit modernog društva, mislim, kada sam to pročitala, zapravo kada sam tu rečenicu pročitala u vašem radu, samo mi je pala na pamet jedan velika subkultura ljudi koja itekako veruje u tu reprezentaciju vanzemaljaca i bića koja dolaze i edukuju čovečanstvo o izgradnji piramida i sve ostale ideje koje izlaze iz toga. Nekako mi je ta rečenica kod vas baš me podsjetila na to kako mnogi ljudi, eto čak i u mom okruženju, zapravo donekle veruju da su neka bića došla i naučila čovečanstvo kako treba da se živi. Vanzemaljci izgradili piramidu u Bosni. Između ostalog. Da, zapravo najveća opasnost meni se bar čini konkretno na primjeru tih piramida i vanzemaljaca. Ja više ne znam koliko sam puta morao da objasnim ovo. Ja uopšte ne želim da ulazim sada u to kako su građene piramide i ko ih je gradio. Ono što je ovde mnogo bitnije je taj rasizam koji se krije iza iskaza, vanzemaljci su izgradili te ovo, te ono, jer zapravo je pozadina mnogo dublja i istorijska je, i u smislu, istorijska u smislu istorije nauke. Nisu ni svi egiptolozi smatrali da su Egipćani, odnosno ljudi iz Afrike, digli te monumentalne spomenike, već je negde u 19. veku formirana ta ideja da ti ljudi to prosto nisu mogli da urede zato što oni nisu bili intelektualno sposobni za to. A zašto? Zato što su prosto bili rasno inferiorni jer su crni i iz Afrike. Pa je objašnjenje dato u nekakvim realnim vanzemaljcima koji dolaze sa severa i bele su boje kože. I ti realni vanzemaljci sa severa dolaze tu i donose naravno te adekvatne tehnologije. Zašto? Zato što su oni intelektualno superiorni i oni su nosioci te takozvane dinastičke rase. Znači, taj pojam dynastic race je tada bio naučni pojam. I sad zapravo, na što vas sve ovo podsjeća? Pa nisu li zapravo ti vanzemaljci koji grade piramide u naučnoj fantastici, zapravo ti beli ljudi koji dolaze od nekud i imaju ta viša znanja ili su intelektualno superiorniji, pa samim tim imaju i adekvatne tehnologije da nešto grade. I sad je ovde zapravo, onako što se kaže, ne šlag na tortu, nego ona mala trešnjica. Pa zapravo i ti vanzemaljci, kao i ovi belci, ne samo da su kao intelektualno superiorni, nego oni porobe te lokalce. Znači, kao što sad ti belci u tim arheološkim narativima porobe te lokalce, tako i ti vanzemaljci porobe nas. I evo, recimo, primjer za to, pa ne znam, evo, Predator, mislim, to je ta ista priča, gde zapravo oni grade piramide na zemlji da bi u tim piramidama mogli da love ksenomorfe, a zapravo su porobili ljudski rod da ih obslužuje dok su tu, kada oni imaju te obrede prelaza. I gde se to vezuje sa rodom? Pa to su zapravo obredi prelaza muškosti, zato što su ti konkretno predatori tu predstavljeni vrlo maskulino prema našim standardima muškosti i maskuliniteta i gde oni zapravo prolaze kroz taj obred prelaza da, ne znam, moraju da pobiju ne znam koliko tih ksenomorfa da bi bili primljeni kao punopravni članovi te zajednice koja se bazira na ratu i lovu kao ultimativnom iskazu muškosti. Sad ja tu povezujem možda više različitih stvari, ali nije to zapravo toliko različito, jer ti narativi o tim osvajačima koji dolaze sa severa su takođe vrlo rodno obojeni. I ono što možda treba trenutno pomenuti je još jedna
savremena arheološka fikcija vezana za javnu kulturu bakarnog doba, gde je ta stara ideja, između ostalog, kod Marije Gimbutas, da dolaze ti nekakvi patrijarhalni osvajači sa istoka i porobljavaju te matrijarhalne neolićane, ljude iz kasnog kamenog doba. Sad sve to kroz moderne tehnologije, kao što su DNK analize i izotopi, ponovo vraća, jer eto, pokazale su DNK analize da postoji zapravo itekako jasan uticaj iz stepa, i onda se to tumači kao posledica širenja patrijarhata, između ostalog kroz seksualno nasilje. A nikom ne pada na pamet da možda nisu sve migracije nužno nasilni procesi. Da postoje i drugi potencijalni modeli zašto neko napušta kuću i odlazi negde drugde, i da postoje i druga rešenja, a ne samo zatvoriti im granice i ne pustiti ih unutra. Mislim, naravno nisu postojali te zidine tada kao što su postojale danas, ali mislim da to možemo da povežemo, jer način na koji arheolozi tumače odgovor tih neolićana na te patrijarhalne konjanike zapravo puno oslikava to kako mi danas posmatramo te druge ljude koji dolaze. Iako oni možda više ne ješu konje i siromašni su zato što su izgubili dom zbog rata, nekako su uvek u tim nekim nacionalističkim, desničarskim narativima potencira to da oni nešto žele nama da uzmu. Sad, da li su to naši poslovi, možda čak i naše žene. Znači, ta ideja od zaštite ekonomije i zaštite ženskog tela od tog nekakvog drugog. I eto, sad sam možda otišao malo predaleko, ali mislim da je to povezano. Mislim da to nije baš toliko daleko koliko se možda čini. Apsolutno, i u savremenom svetu sa migrantskom krizom i svim što se događa, zapravo je jedno aktuelno pitanje o kom bismo svi možda malo više trebali da razmislimo. Možda Sonja nešto želi da doda vanzemaljcima kroz antropološku perspektivu. Pa ne znam, meni je recimo zanimljivo, čini mi se da se u jednom trenutku desila nekakva smena u popularnoj kulturi. Mislim, ti narativi jesu uvijek postojali nekako paralelno, ali meni je jako zanimljivo kako se vanzemaljci takođe u popularnoj kulturi, recimo to je mislim, to je čini mi se izmislio dosije X, možda bilo je ranije, to je bliski susret treće vrste se tako zove, ali tu gde se vanzemaljci pojavljuju kao oni koji dolaze, koji su agresori, ali kada ne govorimo znači o full scale invaziji, nego kada govorimo o tome kako oni otimaju pojedinačne ljude i onda vrše nekakve eksperimente za njima i onda ih vraćaju nazad. Meni je to jako interesantno zato što je i to jedna onako prilično pa rekla bih poznata priča, to je jedan poznati narativ i to je takođe jedan prilično kolonijalni narativ u stvari. I negde podsjeća na istorijski dokumentovane prakse koje su se dešavale recimo sa osvajanjem, sa kolonizacijom Amerika, na primjer. Gde su nekako sveštenstvo tog vremena je recimo i ne samo sveštenstvo, već uopšte kolonijalni nekakvi namesnici, nekakvi Evropljani koji su došli tamo, su ubijali nativno stanovništvo, lokalno nativno stanovništvo, da vide da li su oni u stvari ljudi, da bi ih secirali, da bi ih otvorili, da vide da li oni su zaista to na isti način, ajde uslovno rečeno biološki, nije ta postojala biologija kao takva, ali da li su oni fizički isti mi. Gde su ovi, recimo, to je jedan od mojih omiljenijih priča, gde su ovi uzvraćali tako što su ubijali misionare i sedeli pored njih 3 dana da vide da li će da ustanu iz mrtvih. Ali ono što je tu značajno jeste da je ta ideja tog kao nekakvog ekstraktivnog analitičkog modusa, mislim, ta jedna vrsta to nauke koja je zapravo predstavljena na taj način, kako je vanzemaljske nauke koje sad mora uzeti nas da nam ubacuje sonde u razne telesne otvore i ostalo, to je strašno interesantno. I onda s jedne strane imate te vanzemaljce koji dolaze sada u modernom trenutku i pokušavaju da nešto nauče od nas tako što nas osobi izdvajaju iz našeg
onda i odnose na svoje svemirske brodove da bi radili testove na nama, a sa druge strane imate priču da su oni zapravo došli i sve su nam pokazali. Dakle, napravili su nam piramide, napravili su I sad, tu je možda u razlici između tih narativa možda ima nečega što može biti interesantno za to kako percipiramo nauku, šta u stvari radimo sa naukom, šta je pseudonauka, a šta su naše ideje o nekakvim drugima i zašto se mi plašimo da će oni ili ne plašimo, zašto reprodukujemo modele po kojima smo mi, kada govorim mi, dakle to je nekakav beli zapad koji drži kapital i proizvodi većinu popularne kulture na svetu danas, zašto smo opsednuti tim pričama i zašto je toliko teško zapravo s jedne strane to prihvatiti da su ljudi koje mi etiketiramo kao drugi sasvim sposobni da naprave piramide i bili sasvim sposobni da naprave piramide, a s druge strane kako nam i dalje nije jasno da su svi ti agresorski narativi koje plasiramo kao vanzemaljske u stvari samo refleksija onoga što je kolonijalna istorija sveta i zašto je to toliko, zašto je take away od toga ne, vanzemaljci su napravili piramide, a ne možda nije baš najpametnije da kolonizujemo ljude koji imaju tehnologiju koja nije kompleksna koliko i naša. Mislim, prosto to je čini mi se dobro. Ja se apsolutno slažem sa Sonjom, ali bih samo dodao da je dodatni problem kad je konkretno ovaj primjer u pitanju vrlo često problem obrazovanja. A to je da ja sad zaista ne mogu da sudim, ograđujem se, pa ljudi su slobodni da provere. Ja ne znam kako izgledaju udžbenici za istoriju sada, ali ja se jako dobro sećam da meni ni u osnovnoj školi, ni u gimnaziji, išao sam u osnovnu školu u Zemun Polju, a u gimnaziju u Zemunsku gimnaziju, nama niko nije govorio o tehničkim aspektima izgradnje tih spomenika, nego smo jednostavno dobijali slike da memorizujemo, tipa ovo je Keops, ovo je Mikerin, itd. I to je to. Nažalost, moram da dodam, ni na studijama arheologije nije bilo baš puno govora o tehnologiji u Beogradu. Tako da opet se nekako memorizuje da to je taj kralj, izgradio je to i to se nalazi tu i tu, a kako? A o tome se baš nije puno ni govorilo. I mislim da je važno da se to uključi u udžbenike, jer ako su to teme koje se iznova i iznova javljaju i figuriraju u tim pseudonaučnim argumentima, pa dajte onda da ih jednom za svagda rešimo za te buduće generacije, jer ono što se kaže dajte da spasimo što se spasti može, jer ono što sam ja shvatio nakon što smo, to je bilo davno, 2006. 2007. godine, evo prošlo već koliko, pa više od 15-16 godina, ja i grupa meni jako dragih kolega i koleginica sa studija, između ostalog tu su puno njih koji već rade arheologiju u Srbiji, Vidan Dimić, Ana Đuričić, Danica Mihajlović, pa onda kolega koji radi u Bosni, Aleksandar Jašarević, Ljubomir Jeftović trenutno na Arheološkom institutu. Znači svi smo mi zajedno, sad ja se izvinjam koga nisam pomenuo, nebitno, ali svi smo mi zajedno otišli da slušamo Semira Osmanagića u Sava centru, koji je pričao o svojim rezultatima svojih istraživanja. I naravno mi naoružani do zuba svi sa metodama, teorijama, pitanjima, sve, ne vredi. Znači prosto ne vredi, jer koje god pitanje da smo mi postavili, koje realno jeste pitanje koje može da se postavi svakom naučniku, ono što smo mi zaboravili, što je nama napomenuo naš profesor Aleksandar Palavestra, da ti ljudi ne razmišljaju kao mi. Tako da njima postaviti naučno pitanje je prosto izlišno, jer ne govorimo istim jezikom. Oni ne govore jezikom nauke. Oni ne daju odgovor na pitanje tako što aktiviraju kritičko mišljenje. I tu je problem. Tako da to se završilo tako što je publika koja je tu bila, naravno, onda nas su karakterisala kao deo establishmenta, nas su poslali naši zli profesori, da mi tamo tog jadnog čoveka koji Bosni želi nešto da pomogne, tako što
iskopava njihovo nasleđe, datuje to još u ono neku praiskonsku prošlost i onda samim tim pospešuje turizam, da mi tom jadnom čoveku stajemo na put. I onda sa nekom silom prilika u tom narativu mi postajemo ti nekakvi kolonijalni ljudi koji Bosni oduzimaju nasleđe, a sedimo u Beogradu i kako se mi osuđujemo da mi iz Beograda uopšte o tome govorimo, a među nama jedan od kolega sa studija koji je iz Bosne. Tako da čak ni to njima nije bilo važno. Šta zapravo hoću da kažem? Teško je ulaziti sa pseudonaučnicima o diskusije o nauci. Zašto? Oni nemaju istu pozadinu, oni prosto nemaju isto predznanje, nemaju iste aparate. Kako da razgovarate sa nekim ko nema isti aparat? To je kao kada ja sada možda izađem na ulicu i pokušam da govorim sa nekim na kineskom jeziku, a ne govorim kineski jezik. Upravo to, samo bi se nadovezala na Uroša i mislim da je to jako važno da zapamtimo i da je isto nešto o čemu valja razmišljati. Pseudonaučnici, opet slažem se potpuno da je apsolutno izlišno pokušavati sa njima komunicirati naučnim jezikom. Ja uopšte ne mislim da je lek za pseudonauku, mislim da jeste obrazovanje, ali ne mislim da je nekako razračunavanje sa njima u smislu toga vi ćete sad njima dati nekakve podatke, činjenice do kojih je dođeno naučnom metodom, to je potpuno besmisleno, to su nesamerljive kategorije, kako bih rekao. Ali ono što je važno jeste prosto imati u vidu da oni ne govore naučnim jezikom, ali oni simuliraju naučni jezik. U smislu toga da će se frljati nekakvim terminima, da će se frljati izrazima koji deluju kao da su naučni, koje su nekakve sad više složne reči, koje su sad jako tu komplikovani, koje nekome ko nema dovoljno obrazovanja, nema dovoljno uvide, ne zna te stvari, prosto mogu delovati jako onako misteriozno, inspirišuće, kako bih rekla, mogu predstaviti govornika kao nekog sad tu intelektualca, odnosno učiniti da on deluje kao nekakav intelektualac ili intelektualka, ali su zapravo je mlaćenje prazne slame. I mislim da je tu opet jedna od stvari, dakle govorili smo to, mora biti više obrazovanja, ali čini mi se da mora biti i nauke koja se ne priča na latinskom. Dakle, da mi moramo kao naučnici, posebno kao društveni naučnici, koji se bavimo jako često nekakvim aspektima svakodnevice koja je ljudima bliska, pa onda misle pa ja sam to živeo, ja znam o tome isto koliko i neki sad ne znam, naučnik koji se zapravo ozbiljno time bavio. Mislim da je tu stvar koju treba uraditi zapravo to, naučna komunikacija, odnosno komuniciranje naučnih ideja, naučnih praksi na jednim jezikom koji je šire razumljiv. Jer to da vi svirate svojim drugarima iz benda ne znači ništa. Mislim, to ako pišete antropologiju ili ako pišete arheologiju nekakvim potpuno obskurnim jezikom koji sad pokazuje da ste vi veliki stručnjaci, Bože moj, zašto razumete latinski terminologiju, vi radite istu stvar. Dakle, vi na neki način potpuno obavijate nauku velom misterije i na prvom koraku odbacujete, odnosno odbijate ljude koji bi to mogli da zapravo pročitaju i razumeju da je pisano nekim krštenim jezikom, a da ne robujemo zapravo elitističkim pretpostavkama iz prošlosti, kada je to, ne znam, nauka pisana na latinskom zato što je to, Bože moj, bio jezik obrazovanja, ili kad je, ne znam, bilo zabranjeno, a mislim opet to nije došlo iz nauke, to je došlo iz religije zapravo, kad je bilo zabranjeno govoriti reč Božiju na jeziku svinjara, i vi onda imate i dalje jednu ideju o tome i sad u nekim disciplinama je to lakše, u nekim je teže. Teže ćete objasniti nekakve genetičke procese bez upotrebe jako komplikovanih reči, ali možete objasniti neke društvene procese vrlo jednostavno ljudskim jezikom. To često nije slučaj. I to je često povezano sa time kako se mi socijalizujemo kao naučnici i to je ono čime se zapravo bave studije nauke i tehnologije, kako se konstruišu naučne činjenice, šta se uopšte smatra naučne činjenice, kako nauka funkcioniše kao društvena praksa. I to je nešto o čemu treba razmišljati i to je nešto što ja bih rekla treba menjati i to se sad vidi jasnije nego ikada. Dakle, sa čitom proliferacijom najrazličitih ludih teorija zavere onoga koje prate kriznu situaciju kakva je pandemija COVID-19,
jako je potrebno bolje komunicirati nauku. Znači, nije potrebno više je komunicirati. Komunicira se ona sasvim dovoljno. Potrebno je bolje je komunicirati. I bolje je komunicirati na samom izvorištu, ne u smislu novinarskih tekstova. Ima sasvim dovoljno. Imate vi sasvim dovoljno prevodilaca, interpretatora koji pišu naučno-popularne tekstove o nečemu što se dešava. To nije poenta. Poenta je da na izvorištu mora bude jednostavnije. Da, mislim, vidite, sad smo i na kraj došli ove emisije, kako smo lepo nekako došli do tog kraja i našeg poslednjeg pitanja koje nekad zna biti prvo, nekad poslije, zavisnosti od teme. To je i kontekst i uopšte cilj ove emisije je to da napravimo tu granicu upravo, odnosno šta je nauka, a šta ona nije. I uopšte koje su razlike, odnosno eto, kada neki tekst čitate na internetu, članak neki, na osnovu čega i kako vi kao naučnici pravite razliku, odnosno kako znate da je taj tekst naučan ili nije. To je naše sada poslednje pitanje. Pa evo možda ću ja da započnem, pa možda Sonja može da doda. Jako je kompleksno pitanje zapravo i čini mi se da odgovor uopšte nije jednostavan, ali eto, recimo u najkraćim crtama, ja znam i svi mi znamo, nadam se, gde uopšte tražimo naučne tekstove. Znači ja neću tražiti naučan tekst o arheologiji Starog Egipta na stranici koja se bavi okultizmom i ezoterikom. Jednostavno, to nije prostor u kom se traži naučan tekst. Znači, za početak, svest ili znanje o tome gde se objavljuju naučni radovi. I to, čini mi se, dobrom delu javnosti uopšte fali, zato što se obrazuju kroz snimke sa YouTube-a, nemajući uvid u to da nauka ne funkcioniše tako što ja jednostavno ispričam neku priču i to podignem na internet i objavim da svi mogu da vide. Zašto je to važno? Zato što smo svi svesni toga da postoje određeni naučni sistemi kontrole naših mišljenja, istraživanja i njihovih rezultata, koje mi zovemo naučne recenzije. Ti snimci koji se kače recimo na YouTube ne prolaze kroz anonimne naučne recenzije, gde recimo moje kolege i koleginice svojim kritičkim aparatima dovode u pitanje ili ne moje zaključke i moje rezultate. Znači, eto, tu je recimo jedna, po mom mišljenju, osnovna razlika između pseudonaučnog i naučnog teksta. Gde ga tražimo i koja je pozadina njihovog nastajanja. Sad, tu postoje raznorazni drugi elementi, jer ne smemo zaboraviti i to da čak i u nekim tekstovima koji se objavljuju u naučnim časopisima vrlo lako mogu da se provuku i pseudonaučne ideje. Zašto? Zato što, za razliku od pseudonaučnika, u nauci često smo skloni da pseudonaučne ideje nazivamo starim teorijama. Zašto te sad stare teorije i stare ideje koje su prevaziđene jednako ne okarakterišemo kao pseudonauku? Sad, ja sam poprilično svestan toga da se neće svi složiti s ovom mojom stavkom, ali eto, ja sam je, što se kaže, bacio u etar, pa nek ljudi razmišljaju o tome, a možda Sonja već može da mi protivreči. Pa dobro, da, mislim da je Uroš rekao zapravo ključne stvari. Postoji ono gatekeep moment gde zaista znamo gde se objavljuju naučne stvari, a gde ne. Ono što je tu problem, što je problem sa tom vrstom gatekeepinga, je što većina ljudi koji nisu u strukama to ne znaju. Što je sve onako jedna, sve obavijeno velom misterije. I sad to je, između ostalog ima veze i sa time što vi većinu nauke zapravo ne možete da čitate ako ne platite. I to ima veze sa naučnim publishingom, sa čitavom tom industrijom i naravno kao i za sve drugo krive kapitalizam, jeli? Ali ono što je jako važno i što je Uroš pomenuo i što je meni strašno interesantno jeste da li su neke stare ideje pseudonauka, odnosno da li su one bile pseudonaučne,
je jako dobro pitanje. I da li ćemo mi o nekakvim prošlim paradigmama govoriti kao pseudonaučnim ili govoriti samo kao o starim paradigmama kad nismo znali za bolje, je prilično onako, mislim da zavisi od toga u kojoj se tradiciji obrazujete zapravo, kako to izgleda na mestu gde vi učite, kako se to radi na mestu gde vi učite svoju disciplinu, svoju nauku, i onda ide prosto odatle nadalje. Takođe, ono što je Uroš pomenuo jeste da se nekada se mogu provući pseudonaučne ideje i u naučnim člancima. I to se jako često dešava, mislim, tu su često, to se pojavljuje u našoj disciplini, to se pojavljuje u etnologiji i antropologiji, postaje sve učestalije, a arheolozi odavno već imaju problem sa time, to je brkanje genetike i genetičkih istraživanja, porekla, nacionalizma i pravljenje jedne papazjanije koja je potpuno tu da zapravo servisira neke nacionalističke interese, dakle, koja će da kaže da je na osnovu genetskog istraživanja ne znam, dokazano da su Srbi narod najstariji, da su već, ne znam, tu 5000 godina, a uzorak je 5 likova, a jurite mitohondrijsku DNK, mislim, potpuno budalaštine. U tom smislu, zanimljivo je i zapravo može biti značajno i često je korisno, ja to zapravo jako često upražnjavam, tako da onako uvek imam prvu fusnotu u većini teksta koje piše prva fusnota moja zahvalnica kome god od mojih prijatelja, prijateljica, odnosno kolege i koleginice iz koje god discipline ko mi u nekom trenutku pomogao sa nečim. I to da iskoristimo onaj stari izraz koji su domaći etnolozi obožavali, dobra predohrana protiv toga da nasednete na pseudonauku jeste da te nekoga istruku. Kažeš, ja nemam predstavljeno, apsolutno ne razumijem genetiku, nikad nisam razumela kogod da sam imao hemiju, nemam pojma, ali zato prosto znam gde mogu da se obratim, koga mogu da pitam i onda će taj neko objasniti šta je tu ok, šta nije, pogledati nešto što sam ja napisala i reći ok, ovo je u redu, ovo je zaista ovako ili nije ovako. I isto tako mi može pojasniti nešto što nađem negde na internetu i reći mi, to je budalaština ili to je zastarelo ili to se više ne radi tako, ovo je nešto idiotski. Pa ne samo sam hteo da dodam na ovo, da ne smemo zaboraviti i to da nisu stvari baš uvek toliko jasne. Evo primjera, ne znači da to što ste vi studirali medicinu, da vi zapravo razumete šta su vakcine. Ili ne znači to što ste vi studirali arheologiju, da vi zapravo nešto znate o vinčanskoj kulturi ili o starom Egiptu ili o bilo kom aspektu arheologije, jer vrlo je upitno kako ste vi uopšte prošli kroz studije i šta je zapravo ostalo od tih studija i tih polaganja ispita i kako vi zapravo tumačite to što ste naučili kao građu. I to se uopšte ne razlikuje u arheologiji, antropologiji ili medicini. Tako da mislim da je to važno da napomenemo na kraju ovog razgovora sada, jer mi ne samo u Srbiji, znači u celom svetu, imamo taj akutni problem da postoje ljudi koji su ponosni zato što su lekari, studirali su medicinu i to onda naravno potenciraju kao ja sam studirao ili studirala medicinu, ja sam lekar, lekarka, ja znam da vakcine ne valjaju. To je jako opasno. To je jako opasno zato što je to pozivanje na autoritet. I to na lažni autoritet. Autoritet koji vi zapravo nemate. Zato što je to potpuno odsustvo kritičkog mišljenja. Tako da treba i to razlučiti. Znači ono što sam ja rekao, tražimo naučne tekstove na određenim mestima, a znamo gde se kriju pseudonaučni, videli smo da to nije baš uvek tako, ali čak i na tim nekim mestima koji su stožeri nauke, gde mi treba nešto da naučimo, možemo sresti ljude koji su takođe tu da nešto nauče, ali možda da nauče to što oni žele da nauče, a ne sve drugo što bi trebalo da nauče. Možda se dodatno komplikujem, pa možda Sonja može malo da... Ali ono što mislim ka čemu Uroša priča vodi i što mislim da je super mesto da završimo ovaj razgovor, jeste da ono što razlikuje možda, da banalizujemo, ajde da banalizujemo, ono što razlikuje nauku od pseudonauke je što je nauka u službi, ajde da kažemo, istraživanja, u službi možda ne istine kao nekakvog sad apsolutnog ideala, to je već filozofska papazjanija u koju ja ne bih ulazila, ali nauka je u službi saznavanja, u službi radoznalosti, u službi
službi istraživanja, a pseudonauka je zapravo u službi narativne kauzalnosti, ona je u službi priče. I ona polazi sa već gotovom pričom koju pokušava da dokaže, dok ono što nazivamo naukom, prakse koje nazivamo zaista naučnim, zapravo pokušavaju da opovrgnu postojeći narativ. Sad naravno da li će se prikloniti Popperu, da ćete se prikloniti Kuhnu, onome, opet kažem, to je filozofska zavrzlama, ali recimo da je tu negde na kapiji, na izvorištu je ta osnovna razlika, gde je zapravo nauka ta koja je u službi saznavanja nečeg novog, a pseudonauka u službi narativa koji već postoji. I zapravo smo imali još jedno malo pitanje, a to je kako ste vas dvoje interdisciplinarni istraživači i istražujete zajedno u interdisciplinarnim istraživanjima, koliko je lako, odnosno teško upasti u zamku pseudonauke i koliko je zapravo teško biti interdisciplinarni istraživač? Pa ne znam, ja bih rekla da je mnogo lakše biti interdisciplinarni istraživač nego disciplinarni istraživač. Šalim se naravno, ali recimo da meni se nekako čini da sa uvođenjem više glasova, uvođenjem to nekakvog višeglasja i više perspektiva i više disciplina, otpada verovatno da ćete da zapadete pseudonauku. I čini mi se da je interdisciplinarnost kada se zaista praktikuje, a ne kada je nešto na papiru gde svako radi svoje discipline i ne razgovaraju međusobno, nego to zalepe u jedan tekst zajedno. Čini mi se da je to razgovor, u stvari interdisciplinarni dijalog koji posle rezultira nekakvim radom, čini mi se da je dosta dobra predohrana protiv toga da zapadete u pseudonauku. Uroče nešto hteo. Pa ne, ja sam samo htio da se nadovežem, ovo je sjajno pitanje. Mogu naravno da dam primer moje i Sonjine saradnje, ali počet ću sa jednim drugim primerom. Pitanje je toga zapravo kako razumete ili kako razumemo interdisciplinarnost. Jer nije za mene interdisciplinarnost ako arheolog napiše arheološki tekst i onda u jednom delu teksta, koji je naučan, nalepi pasos gde uzima, ne znam, kao etnografsku paralelu zajednicu X i onda kroz etnografsku analogiju tumači arheološki zapis i kaže evo interdisciplinarnosti. Pa nije to baš tako. I nije za mene interdisciplinarnost to kada tim naučnika koje finansira European Research Council i to je, ne znam, starting ili advanced grant, napiše rad tako što Pera Perić piše uvod, Žika Žikić piše rezultate hemijskih analiza i onda, ne znam, dođe, ne znam, Mira Marić i napiše tumačenje i to se onda objavi u časopisu kao što su Nature i Science i onda to nazivamo interdisciplinarnošću, a zapravo se na te rezultate metoda koja dolaze iz prirodnih nauka lepe, raznorazne, zastarele ideje o etničkim identitetima, o migracijama itd. itd. Znači, meni je omiljeni primjer, s obzirom da se time bavim više od 10 godina, su Hiksi u Starom Egiptu tokom drugog međuperioda. To su bili vladari stranog porekla. Stranog porekla, to je vrlo širok pojam. To može da bude neko ko je zaista došao sa strane u tom momentu da nad vama vlada, a može da bude neko čiji su roditelji ili praroditelji došli od nekud sa strane, pa vi imate strano poreklo, a zapravo ste tu kao druga, treća, četvrta, peta generacija i vladate određenom zajednicom. Sad šta se dešava? Da ne ulazimo u detalje. Kroz istoriju nauke se taj pojam Hiksi počeo koristiti u egiptologiji kao etnonim da označi kompletno stanovništvo Severnog Egipta tokom drugog međuperioda. I onda se traže Hiksi kroz materijalnu kulturu, pa se traže Hiksi kroz DNK, pa se traže Hiksi kroz izotope, a zapravo se zaboravlja da je u pitanju pojam koji se odnosi isključivo na vladajuću klasu tog društva. Znači, to nije etnonim. A to imate sasvim komotno objavljeno u najprestižnijim naučnim časopisima.
to je loš primjer interdisciplinarnosti, jer tu očigledno postoje saradnici ili saradnice koji ne vladaju prvo svojim poljem istraživanja, a tek nekim drugim, pa kako uopšte da ulaze u bilo kakav dijalog. Tako da vodite računa, pokušajte to neko deridijansko dekonstruisanje tekstova, pa tražite kako je tekst napisan. Da li je pasus potpisan ko je pisao ili su svi đuture. Jer recimo ja i Sonja kad smo pisali zajedno tekst, mi nismo to tako pisali, ovo je Sonjin deo, ovo je Urošev deo, pa se mi nađemo u zaključku i eto tako smuti pa prospi. Zaista smo zajedno pisali ceo tekst. Jer interdisciplinarnost za mene podrazumeva promišljanje iz perspektiva različitih disciplina, da vam je zapravo problem kao jedna prizma kroz koju se reflektuje svetlost sa više strana, a ne interdisciplinarnost je 5 strana Uroš, 5 strana Sonja, pa se nađemo u zaključku. Eto, toliko od mene na tu temu. Dobro, ako ste završili, mi bi da vam kažemo da nam je drago što smo sa vama pričali ovog puta i da vam se zahvalimo. I bilo je super, tema je odlična, lepo ste nam sve objasnili, široj publici, jer ovo gledat će ko zna ko. Pa možda se vidimo i sa nekom drugom temom, zajedno ili odvojeno, vidjet ćemo već. Hvala još jednom i vidimo se. Hvala i vama. Rado, hvala vama. Vidimo se, ćao. Bravo. Ćao.